gospođo Krstić, evo danas je prvi dan planiranih aktivnosti kada je u pitanju opremanje jednog eko vrtića. Tako da upoznamo javnost o kakvom projektu je reč i naravno sa vašim planiranim aktivnostima. Tako je, naš vrtić Bambi od ove godine je uključen u međunarodni program Eko škola Eko vrtić. To je program čije su smernice vaspitanja i obrazovanja o prirodi, pa tako smo i mi danas želili da jedan dan u dečjoj nedelji bude posvećen prirodi i očuvanju životne sredine, zapravo da skrenemo pažnju da deca imaju pravo i na zdravu životnu sredinu. Danas smo u vrtiću Bambi organizovali izložbu eko igračaka. Ove igračke su napravili deca i roditelji vrtića Bambi od ambalažnog i nestrukturiranog materijala. Takođe izrađeni su eko bedževi i eko medaljoni sa eko sloganima i eko stihovima, porukama. Takođe su izrađeni i eko panoji. A ovde danas u goste smo pozvali drugari iz vrtića Lane, koji će zajedno sa nama učestvovati u našim igrama i aktivnostima na otvorenom. Pošto je naš vrtić uključen u međunarodni program Eko škola Eko vrtić, kao simbol uključivanja u ovaj program, želeli smo da zasadimo drvo generacije. Sadnice ovog drveća doneli su naši roditelji koji su učesnici našeg eko odbora. Takođe, bit će zasađen i eko cvetić za eko vrtić. Biće akcija, znači, opomenjivanja dvorišta vrtića cvećem. Biće organizovane kooperativne, socijalne i timske igre ovde u dvorištu vrtića, kao i igre selektovanja otpada. Naša želja je da, znači, deca od najmlađeg uzrasta nauče kako da brinu o prirodi i da to bude navika koja je od neprocenjivog značaja za životnu sredinu, a i za sve nas.